Spot je kafanski. Koje vi pesme poručujete kada ste u kafani? U kojoj kafani? Ranije. Nema kafana. Kafane su umrle kao i duh ljudi je umro. Sad, evo, vi kad govorite to, vi bez gledate na ove vaša ta sokoćala, to. Ljudi ne razgovaraju, deca ovako idu jedno pored drugog pa pričaju, dve drugarice ovako pričaju pa kad dođu kući onda još tri sata i tako, mislim, kakva kafana, kakav razgovor. Za kafanu treba vreme, raspoloženje, treba i to da nešto uradite pa da posle toga imate slobodno vreme, pa razbi brigu i tako, da se opustite. To danas ne postoji. Danas ne postoji ni nema subote i nedelje. Danas se dirinči, danas je vreme neokapitalizma, samo da sam zaposlen, tako. Šta će on da radi, kakva boheme i kako... To su, to mi možemo ko se nađemo ovako malo, ali to su sećanja. Ja sam bio pre neku godinu izabran za, kao prvi bohem, Skadarlije. Ja sam samo ostatak. Razumete, to je tužno. Ali je tako. To je što kažu, novo vreme, napredak. Idemo napred, gde idete? Gde to idete? Ajde, baš bih volao da znam gde ide ovo. Pa ne mi, ovi ovde, Beograd, Srbija, nego čovečanstvo da ide. Stvarno sam zabrinut za čovečanstvo, u stvari za čoveka lično, pojedinca. Jer napredak je svuda, a čovek se nije pomerio. Čak mu oduzimaš u sve one Božje osobine, osjećanje, ljubavi, braka, dece, odnosu prema deci. Sad svako dete možete prijaviti telefonom, zašto ga pomiluješ ili ne daš mu to. Tata mene maltretira, ne znam ovo. Šta je ovo, bre? Čovjek se pita šta je ovo. Drago mi je što sam pri kraju života. Ako ljudi na ovo naviknu, solite, brate, ako se ne bunite, onda ste dobrovoljno roblje, šta ću ja vama.